dobroveče. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Nova Dijalan predstavlja. I ove srede u našoj emisiji predstavit ćemo vam nove pesme sa novih izdanja u izdavačkoj kući Melodije Rekord, ali ćemo se posvetiti i jednog hita iz prethodne 2019. godine, jedne pesme koja se našla i na jesenjem koktelu hitova. Za početak slušamo Petru Ivanović i pesmu Idi tu go. Ivanović za vas i sva naša izdanja možete slušati i na našem zvaničnom YouTube kanalu TV Duga Melodije Rekord, ali ih možete i poručiti u vidu CD-a pozivom na broj telefona 011-3160-437. Slušamo sada Lanzu Magistralu i pesmu Vatrogasac. Kuće moje, ja sam prava lola, kada volim, ja volim do bola. Kuće moje, ja sam vatrogasac, za gašenje profesionalac. Kuće moje, ja sam prava lola, kada volim, ja volim do bola. Dođi meni, dođi meni, dođi moja dušo, vodit ću te u vatrogasno društvo. Dođi meni, dođi meni, dođi moja srećo, voleću te, veruj večno. Dođi meni, dođi meni, dođi moja dušo, vodit ću te u vatrogasno društvo. Dođi meni, dođi meni, dođi moja srećo, voleću te večno. We'll be right back.
mene, gasim vatru, a gasim žene. A zbog jedne koju ludo volim, zbog nje srce hoće da izgori. Posao radim ja u sve tri smene, gasim vatru, a gasim žene. A zbog jedne koju ludo volim, zbog nje srce hoće da izgori. Dođi meni, dođi meni, dođi moja dušo, podiću te u vatrogasno društvo. Dođi meni, dođi meni, dođi moja srećo, voleću te, veruj večno. Dođi meni, dođi meni, dođi moja dušo, podiću te u vatrogasno društvo. Dođi meni, dođi meni, dođi moja srećo, voleću te večno. Podiću te u vatrogasno društvo. Dođi meni, dođi meni, dođi moja srećo, voleću te, veruj večno. Dođi meni, dođi meni, dođi moja dušo, podiću te u vatrogasno društvo. Dođi meni, dođi meni, dođi moja srećo, voleću te večno. Bilo je to nešto sveže kada je Laza Magistrala po pitanju. Sada slušamo ovo pesmu iz 2019. godine o kojoj smo pričali na početku. U pitanju su Krajišnjice Sandrine i pesma Stari Đedo. Ložila tu i u banku
sada i mladi pastira. Bilo je u kasi kajmaka i sira, dok je bilo bijeli sada i mladi pastira. Zasluženo našla i na jesenjoj kompilaciji hitova. Na redu je ponovo Laza Magistrala i pesma Zabranjena zona. Nemoj da se kreće zabranjeno zonom, ni pešaka, ni biciklama, ni kamionom. Ko čovek čoveku, ja ti skrećem pažnju, u protivnom brale naće se na ražnju. Mora ima da te natakne ko prase, pa ćeš tek da vidiš ko je gazda zna se. Ko je ovde miš, ko je ovde lav, ko je ove džungle, to životni kraj, pravi kraj. Kad mi krenu lutke pilka da mi pukne, dubine duše, erupcija bukne. Načisto pošizim sredstva i ne biram, u stanju sam da kroz glavu metak ti prosviram. Gledaj da od mene ne napraviš mečku, razbit ću te mala kao dete svečku. Ima da te luče, tupan kao bas, poslije svake greške odjeknuće tras, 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 tras. Da se svraćim i odklačim, manijačim i ludačim. Takav sam ja lutko mila, od pozadi iz profila, ma iz preda kad se gleda glavna tačka dnevnog reda. Takav sam ja lutko mila, od pozadi iz profila, ma iz preda kad se gleda glavna tačka dnevnog reda. Da se kreće zabranjeno zonom, ni pešaka, ni bicikloma, ni avionom. Jer naći ću način s tobom da se borim, i sa plavog neba na zemlju oborim. Ne, ja nisam Tesla, ni za struju znalac. Ne, ja nisam siso vesla, progutao sam čamac. Niti sam ti majstor za boje u tonu, jer majstor je muva, zovi po plafonu. A se svraćim i odklačim, manijačim i ludačim. Takav sam ja lutko mila, od pozadi iz profila, ma iz preda kad se gleda glavna tačka dnevnog reda. Takav sam ja lutko mila, od pozadi iz profila, ma iz preda kad se gleda glavna tačka dnevnog reda. Glavna tačka dnevnog reda. Pozadi iz profila, ma iz preda kad se gleda glavna tačka dnevnog reda. Dakav sam ja lutko mila, od pozadi iz profila, ma iz preda kad se gleda glavna tačka dnevnog reda.
je za vas Lazo Magistrala i pesma koju ste po prvi put imali prilike da čujete u emisiji Melodija vam predstavlja. Sa ovom pesmom ujedno i završavamo naše večerašnje druženje. Ja vas podsjećam da sva prethodna izdanja emisije Melodija vam predstavlja možete pogledati i na našem zvaničnom YouTube kanalu TV Duga Melodija Records. Također vas podsjećam i da u emisiju možete pogledati u dva reprizna termina u petak u 19:30 i u nedelju u 8:00 ujutru. Naredne srede ja vas očekujem u isto vreme, na istom mestu, sa nekom novom kombinacijom pesama. Do tada ostanite nam živi, zdravi, veseli uz program televizije Dugo Plus. Doviđenja!